čekavu kadine. Šta je opet? E, jel može ovaj tvoj momak da mi uvati pevca? A kog pevca, kog pevca? Pa mog, pobego mi. Pobego, da ne vide ono, komšinice ti pevca pripazi da on moje kokice ne gazi. Ako moje kokice on gazi, komšinice ti se pripazi. E, moj ujo.